Nalazimo se ispred jednog od najstarijih beogradskih restorana koji svakako jeste mesto gde je veliki broj Beograđana i strani gostiju svakodnevno uživa kako u prelepoj bašti, tako i u vrhunskim specijalitetima domaće internacionalne kuhinje. Evo nas sa Stefanom Ristovićem, šefom kuhinje restorana Milošev Konak. Stefane, dobar dan. Dobar dan. Kako si ti nama danas? Evo, nije loše, spremamo se za novi radni dan. Ovdje ispred nas nešto svašta lepo za spremanje, ali tako? Da, tako je. Danas ćemo spremati tartar biftek, koji se obično sprema ispred gostiju. Pokazat ću vam šta i kako. I u daljoj pripremi ćemo i objasniti kako se sprema samo jelo. Pa fino, ajde ja ću da gledam pa ću posle nešto da te pitam. Za početak ćemo prvo uzeti biftek koji je prethodno mariniran u senfu i maslinovom ulju. Biftek trebamo iseći što tanje, bukvalno napraviti od njega masu kao mleveno meso. Stefane, kaži mi koja je ovo vrsta mesa? To je vrsta mesa prve kategorije, biftek, najmekši i najlepši deo junetine, to je celo junet. A da li je ovo hrana koju ja mogu da spremam? Naravno, kod tartar bifteka je i sama čar u tome što se radi ispred gosta i ne postoji klasičan recept za njega, zato što svako dodaje u njega začine koji njemu odgovaraju i koji njemu prijaju, tako da jedino što je bitno da isečete biftek što sitnije i posle toga sami ga začinjavate po svom ukusu. Da li je tartar biftek vrsta jela koju ti često spremaš za goste restorana Milošev Konak? Da, naravno, inače sprema se dosta zbog toga što je sama priprema interesantna, sprema se ispred gosta. Svakom gostu prija kad mu posvetite pažnju i to je nešto najbitnije. Pored mesa, šta je još što nam je potrebno za pripremu ovog bifteka? Pa kao što sam vam malo pre rekao, znači u zavisnosti šta gost voli, to dodajemo u tartar biftek, znači razno sveže začinsko bilje, žumance, senf, vočester, tobasko sos, biber, crni beli luk. Pored bifteka, šta gosti Miloševog Konaka najčešće jedu, odnosno šta najviše vole da jedu? Pa ovde najviše kod nas idu specijaliteti sa ražnja, jagnjetina i prasetina, teletina ispod sača. To je neka dnevna varijanta koja ovde ide najčešće. U večernjim satima to je već laganija varijanta, to su obrok salatice, piletina. U večernjim satima imamo i muziku, tako da su gosti i opušteni i nema toliko žurbe u samoj i pripremi jela. I sada kad smo ovako sitno iseckali meso? Sada meso prebacujemo u činiju za mešanje i polako ćemo dodavati razne začine u njega. Za početak obavezno šta ide u tartar biftek, to je žumance. Prvo stavljamo žumance. Neizbežni soj i biber. Sada mogu da vas pitam, pošto ćemo kasnije i zajedno probati tartar biftek, šta vi najviše volite, kakve ukuse, da bi mogli da ga napravimo po vašoj želji? Ja lično volim začinjenu i pikantniju hranu. Znači onda nemate ništa protiv da stavimo majčinu dušicu unutra? Naravno da nemam. Majčina dušica, malo sveže kapra. Da li volite ljuto? Obožavam ljuto. Onda malo tobasko sosa.
crni luk, Pa tu baš ide svašta od začina. da, naravno, i malo seckanih krastavaca. Stefane, dok ti ovo radiš, ja vidim na tvojoj uniformi veliki broj amblema. To znači da si ti član kulinarskih asocijacija Srbije, ali tako? Da, tako je. Poznati mladi kuvar i ja moram da te pitam, ti si nama rekao da i ja kao laik mogu ovo da spremam. A šta je mala tajna velikog majstora? Pa mala tajna velikih majstora, najčešće pitanje za sve kuvare. Moj odgovor je u tome u našem ukusu i u našoj sposobnosti da mi to radimo po osjećaju manje više. Mi nemamo nikakav tačan recept za neko jelo i najteže je objasniti običnim ljudima da mi ništa ne krijemo od njih, nego jednostavno imamo taj osjećaj u sebi koji koristimo prilikom kuvanja. Znači tako. Sad ćemo pristupiti mešanju tartar bifteka. Potrebno nam kašika i viljuška i polako ćemo ga gnječiti dok se masa ne sjedini. Što masa bude kompaktnija, on će bit će lakše za mazanje. I verovatno ćemo tako sjediniti sve ove sastojke. Naravno, laganim mešanjem sjedinit ćemo sve sastojke. Prethodno smo ispekli tost hleb i pripremili puter na koji ćemo kasnije mazati naš tartar biftek. Stefane, ovdje u Miloševom Konaku velika frekvencija gostiju je tokom čitave nedelje. Da li se za vikend nešto razlikuje? Za vikend obično je restoran pun. Možemo se pohvaliti time da u odnosu na 90% restorana u Beogradu imamo ogroman parking, što je veliko olakšanje za goste, ne moraju da razmišljaju gde će ostaviti automobile. Izuzetno velika bašta u prijatnom ambijentu Topčiderskog parka i još jedan plus za restoran je i dečija igraonica, gde roditelji mogu bezbrižno da ručaju dok im se deca igraju u igraonici. To je u svakom slučaju sjajno. Odlični uslovi i fantastični preduslovi i za zabavu i za opuštanje. Da, naravno. I na kraju ja nešto stvarno moram da te pitam. Ovo je više znatiželja nego što je obavezno pitanje. Kako se postaje master šef? Šta je to što treba da postoji, odnosno što jedan kuvar treba da ima da bi stigao sve ono što si stigao ti? A ja znam da su to brojne medalje, učešća na mnogobrojnim takmičenjima i izuzetni rezultati. Pa master šef, to je malo opširnije pitanje, ja ću probati da skratim što više moguće. U našoj zemlji postoje kuvari koji imaju zvanje master šefa. Znači, postoje razne asocijacije, kao jedna od tih je asocijacija master šefova u Londonu, gde vi kao kuvar polažete ispit i dobijete zvanje master šefa. Kod nas trenutno još ne postoji to zvanje. Imamo mi kuvara koji su i doktori i magistri. U prevodu bukvalno master šef je majstor kuvar ili majstor kulinarstva, tako da ćemo u narednom periodu i u dogovoru sa kolegama, kao što je naš mentor Dejan Stanković već izneo jednu ideju, da vratimo to majstorsko pismo što je nekad bilo i polagat će se ispiti i naši kuvari će biti majstori kulinarstva. A šta je onda potrebno da se uspe u oblasti kulinarstva onako kako si ti uspeo? Velika volja, veliki rad, svakim danom sve više i više mora da se uči jer je ovo posao koji to zahteva. Svakim danom izlaze nove tehnike, nova jela, to mora da se, svaki kuvar ozbiljniji mora da prati to i da bude u toku da bi držao neki nivo. I sada kada si sve ovo izmešao, šta sada radiš? Evo, dodajemo još malo senfa. Još malo ćemo izmešati masu i onda ćemo pristupiti serviranju tanjira.
Da ponovim još jednom, ovo je veoma interesantno za goste, jer svako prija kad mu se posveti pažnja. I u svakom slučaju, u svakom trenutku oni mogu da vide šta ti to radi. Naravno, naravno. Ne krijemo ništa od njih. Tako da onda pitanje koja je vaša tajna nema svrhu jer sve vide. Ali mora da postoji mala tajna velikog majstora. Ako ništa drugo, onda u načinu pripremanja. Pa mi to radimo, kao što sam vam rekao, po osjećaju. To mora malo i da se stekne. Evo, sad ćemo servirati tako biftek. Malo ćemo ga oblikovati. Kao dekoraciju ćemo staviti malo šerpa. Dodat ćemo još malo začinskog bilja, svežeg. A koje je to sveže bilje? Vlašac, majčina dušica i jedan listić bosiljka. Ja sam mislila da samo doktori rade pincetu. Pa evo i mi kuvari smo polako počeli, pošto nosimo belu uniformu, ne razlikujemo se mnogo od doktora. Sad ćemo dodati neizbježni puter. I tos hleb koji smo već unaprijed prepekli. I naš tatar biftek je gotov. Stefane, ja ću da ti se zahvalim na ovom predivnom jelu što si nam spremio i da zakažem ponovni sastanak sledeće nedelje, a ti smisli šta ćeš lepo da nam spremaš. Važi, hvala i vama i očekujem vas sledeće nedelje. Prijatno. Ujedno ću da pozovem sve Beograđane i sve goste u Beogradu da dođu i da posete restoran Milošev Konak, jer zaista mogu da uživaju u predivnoj bašti i u predivnim specijalitetima.